Mogu, jel? Bok, ja sam Tin, a ovo je Veron. Pozdrav svim gledateljima. Lijep pozdrav svim mladim rukometašima. Pozivam vas da dođete u kamp Hrvatskog rukometnog saveza u Zadar. Ako želiš biti vrhunski rukometaš, dođi u kamp HRS-a. I vrhunski treneri vas čekaju u kampu HRS-a. Biće puno odličnih treninga, bit će dosta zabave, sunca i mora i nadamo se da ste se lijepo proveli. Zato dođite i nemojte propustiti taj rukometni spektakl. Zato se pripremite, odmorite i dođite. Vidimo se na kampu HRS-a ovog ljeta u Zadru.